Igre bez granica i ove godine osvajaju Srbiju. City Games Caravan kreće danas na svoju turneju. U našu zemlju stiže, prva stanica je Vrbas, a tim povodom je gošća Tijana Gojković, PR City Gamesa u Beri Dan. Dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan tebi, Ana. Bolje vas našla. Je li sve spremno za početak? Jeste, ja sam jako uzbuđena kao i cijela ekipa. Caravan nam je stigao iz Hrvatske, tako da večeras je to prvi grad u Srbiji, 19:30. Vrbas, vidjet ćemo ko će odneti pobedu večeras. Ovo je 9. sezona, je li tako, po redu? Ajde da kažemo malo gledalcima, mada su, pretpostavljam, već uveliko upućeni, šta je uopšte City Games? Pa City Games nekako možda, sada ova starija populacija najviše može da, najbolje može da shvati, ako kažem, slično nešto nekadašnjim igrama bez granica, a ova mlađa populacija, to za njih mogu malo detaljno da objasnim, to su igre na vodi, god nas na bazenima, pošto more nemamo, dakle, ili na vodi ili pored bazena. Igre se sastoje iz mnoštva zanimljivih i pravila i mislim, to prosto su dogodovštine koje se prepričavaju iz godine u godinu kasnije. Imamo 13 disciplina, imamo leteći vaterpolo, vodenu alku, plovi se na supovima, hvataju se alke, onda imamo pravljenje vina gde takmičari moraju da plivaju do nekog ostrva gde se nalazi grožđe, onda nose to grožđe do ivice bazena i devojke onda gaze grožđe baš kao što se to nekada tradicionalno onako radilo lepo i onda ko napravi najviše vina, taj pobednik u toj igri. I fantastično kako neko veoma kreativno se ovo smišljaju, koliko je drugačije i neobično. Trudili su se zaista i baš je lepo prihvaćeno. Eto, god nas oni postoje 9 godina, ali god nas dolaze treći put, ovo je 3. godina i svake godine je sve veće interesovanje. Tako da ljudi prepoznaju, ljudima nedostaje zaista dobre zabave ovdje kod nas. Jeste, to je sigurno. Da li su slične discipline i u drugim zemljama? Jesu. Mislim, postoji 13 disciplina i onda se prosto bira nekom selekcijom 5 koje su na samom događaju. Dakle, u svakom gradu mogu biti različite discipline. Postoje li neke novine ove sezone? Pa novina je to što 2020. godine idemo na međunarodno finale u Luksemburg. Dakle, neće biti ove godine međunarodno finale, nego nas ono čeka, znači ove godine su kvalifikacije i sledeće godine su kvalifikacije i onda dva najbolja tima iz naše zemlje predstavljaće Srbiju u tom velikom međunarodnom finalu u Luksemburgu gde će biti još dosta zemalja iz cele Evrope. Jesi htela još nešto da dodaš? Ne. Večeras kreće se u Vrbas, odnosno od Vrbasa, a šta dalje nas očekuje tokom letnje sezone? Dakle, tako je, večeras Vrbas, 6. jul Subotica, 8. jul Inđija. I onda 10. jula idemo na prvo polufinale u Sombor. Dakle, pobednici iz ovih gradova se ukrštaju u Somboru 10. jula i biramo par ekipa najboljih koje će biti na Zlatiboru u finalu. Potom nastavljamo kvalifikacije 12. jula u Valjevu, 14. jula u Loznici, 16. jula u Knjaževcu i 18. jula u Pranju. Onda imamo drugo polufinalno veče u Čačku i samo finale 22. jula na Zlatiboru. Tu biramo samo jedan tim ove godine i ja se nadam da ćemo izabrati dobar tim koji će nas dobro predstavljati te 2020. Divno, je li kasno da se prijave učesnici? Nije, naravno, još uvek su prijave otvorene. Mogu se prijaviti putem našeg web sajta www.city-games.com. Tu imate ovako jedno dugme, piše Team Sign Up. Tu kliknete i sve će vam dalje biti jasno. Dakle, moraju učestnici biti punoletni. To je jedino ograničenje. Znači, tim se stoji od 6 članova i moraju biti 2 žene. Eto, minimum 2 žene, tako da to su jedine ograničenja. Dakle, nema drugi. Kako volite dobru zabavu, sport, adrenalin, mi još čekamo. Koliko je interesovanje do sada? Pa veliko interesovanje. Mislim, za celu City Games turneju će proći oko 150 timova. Tako da to je zaista jedna velika brojka. A pretpostavljam da je veliko interesovanje među posetiteljima. Da li mogu svi iz gradova koje god je zainteresovan od građana koji dođe da prisustvuje, da bude posetitelj? Naravno, sve je potpuno besplatno. Karte se ne naplaćaju, znači ulaz je otvoren na sve bazene i prijave i učešće je besplatno. Tako da može zaista i da se prijavi i za učešće ko hoće. Dakle, ne mora... Mi sad idemo u Vrbas večeras. Dakle, ajde, imamo timove za Vrbas, to smo zatvorili, mislim, ali za ostale gradove može još neko da se prijavi. Evo, za Suboticu, na primjer, 6. ne moraju da učestvuju samo ljudi iz Subotice. Može da dođe neko iz Kruševca. Ako okupi tim, to je čak i još i bolje i još poželjnije, jer su to City Games, igre između gradova. Da. Evo, recimo, imamo pretprošle i prošle godine, pobedio je Kragujevac oba puta. Nijednom nismo bili u Kragujevcu. Oni su se uvek organizovali i došli u neko mesto koje je bilo blizu. I mi odneli pobedu. Odlično. Znači, može na te načine. Da.
lepo. Što ti kažeš, apsolutno nam nedostaje dobra i kvalitetna zabava i zaista je ovo leto još jedno, odnosno treće leto po redu, kako si rekla, da ćemo imati prilike da uživamo u City Games, da se dobro provedemo i da se takmičimo, već si pomenula. Ako želiš još jednom da pozoveš sve da dođu da se prijave ili da dođu kao gledaoci. Naravno, dođite da se igramo. Ako ne želite da učestvujete, onda dođite da podržite prosto svoje timove, dođite da navijate i dođite da zajedno stvorimo nešto što ćemo prepričavati godinama koje su pred nama. Hvala ti najlepše što si izdvojila vreme i što si bila danas moja gošća. Hvala tebi.